A idemo sada do Novog Pazara da vidimo kako će se u tom gradu grejati ove zime i štediti električnu energiju. Zorane, čuveni Smederevci opet su u akciji. Evo i pričali smo sada da postaju popularni. Ponovo. Upravo tako. Upravo tako, Novopazarci su se obezbedili za predstojeću zimu, štede struju i štedeće je, kažu, upravo zahvaljujući smederevcima i pećima na drve. Ja sam u jednoj stambenoj zgradi u Novom Pazaru, čak i u stambenim zgradama će se na taj način štedeti i na taj način su se obezbedili. I pored mene je gospođa Basija Jovanović, a mi smo pored jedne peći na drva. Jel se vi osjećate bezbedno pored nje? Pa sigurno, prvo na preporuku da štedimo struju, drugo, bezbedno je pored šporeta. Jeste, malo je teško penzioneru da kupi drva i šporet i sve, ali ćemo se truditi da ispoštujemo preporuku. Ali najbolje se zagreje pored ovakve peći, ja sam se uverio to. Ja tako mislim, ovde je najbezbednije grejanje, ukoliko možemo izdržati. I ukoliko pravilno rukujemo. Tako je. Evo da znaš da mi rukujemo, ali ćemo se... Nadam se da ćemo ovo proći, ove muke i jade, pa kako mognemo. Je li bezbedno izneti ovolika drva u stepenice? Vi ste na kom spratu, treći i drugi? Ja sam na drugom spratu. Starija žena, penzioner, pa iznesem ja, ponekad i Zoran, i svi iznesu po jednu kofu drva i meni bude dosta. Inače, grejanje na struju, grejanje na drva, šta je isplativije sada? Pa, trebalo bi da je na drva isplativije, ali nije lako kupiti, drva su skupa, skupa je i struja, struje neće biti, drva ima, ali su mnogo skupa. Pa, ćemo videti. Nama je ovaj šporet sigurno za predstojeću zimu. Pa, zapravo. Ako ne bude struje, ima na šporet, toplo je, pa šta ćemo nešto. Spremi se ovde i malo hrane, vidim čaj se kuva. I tako, od ranog jutra su i čajnici, posle šerpa, pa redom, tako da struje najmanje potroši. Ranije godina ste se grejali i na struju, to ste mi rekli. Jesam, ovaj ranije. Prvo smo mi u ovoj zgradi imali grejanje, pa je to prošlo, nema. Pa sam termopeć, pa radijator, pa klimu, sve je to ostalo sada da na drva se grejemo. Pa ćemo videti. I to je vaša preporuka našim gledalcima. Da svi pređu da oni što su nam preporučili da ih poslušamo, pa ćemo videti kako. Eto, tako se štedi u Novom Pazaru i naša preporuka je svakako da se rukuje pravilno šporetima, smederevcima. Znate, već mi smo u Novom Pazaru imali onu veliku tragediju kada je nekoliko žena nastradalo na terasi zbog velikog požara koji je izbio upravo u stambenoj zgradi zbog nepravilnog rukovanja šporetima i vatrom. Tako da oprez i naravno najbolje se zagreje pored ovakvog šporeta. Ja sam se, kao što rekoh, u to uverio ovog jutra.